Prvocene tekme da nisam zadovoljan rezultatom, mi smo ovu utakmicu ušli da pobedimo i samim tim kad se to ne ostvari, nikako ne mogu da budem zadovoljan. Kako se zdi, da ste padli po ritem zadetku? Zakaj? Ne vem, psihološko ali kako je to? Dobro, mi smo pali po našem zgoditku. Jer prvo polovreme moglo da reši da damo još 2-3 gola, imali smo još jedno 5 situacija u prvom polovremenu, tad smo trebali da prelomimo utakmicu, a posle toga u ovom drugom polovremenu je malo toga bilo što je ličilo na igru što se nas tiče, kako smo hteli. Tako da, naravno da sve to ide iz glave, ali dobro, to je za neku dublju analizu. Sve o svemu nikako ne mogu rezultatom da na kraju budem zadovoljan. Da je mogoče te kombinatorike nekje voli, da ne, pa to očitno premazi, želite več tega? Pa, da je bilo još više, mi bismo došli do više pozicije kao u prvom polovremenu. U prvom mi je ličilo to donekle. I bilo je kombinatorike, bilo je dosta tih odigravanja iz prve, druge i dolazili smo u šansu i gol šansu i šansu da to bude. Naravno da treba toga da bude mnogo više. Naravno da se pita i protivnik, on to ne dozvoljava, ali uvek polazimo od sebe, odnosno svoje ekipe, da toga je trebalo da bude mnogo više. I što se nas tiče, bar u pokušaju, a sad da li će uspeti, zato je protivnik to.